Baki, legenda Paraćinskog kluba, malo za našu emisiju. Luda glava. Priča. Mi smo likovi, brate, koji umjesto garderobe, patika, skupih parfema kupujemo gume za motore koje spalimo preko noći. Da. Živimo svaki dan kao da nam je poslednji. Tako je. Ćemo biti u pravu. Biće stvarno poslednji, ali je pitanje kada. Da, sve je pitanje vremena. Živimo svaki dan kao da je zadnji. Koji uveče za duša zadovoljava, cena nije bitna. Srbija! Aha, MK Paraćin, Srbija.